Iznenadio je bilo, e, ako si nešto uzimo, bolje reci pre nego što kreneš da daješ mokraću, jer ćeš imati olakšavajuće okolnosti ako pronađu. Jeste, jer ako ti pronađu, smatraju, ako ti pronađu, a nisi rekao, smatraju većom kaznom i onda moraš da ideš na neka, prvo što plaćaš novčano, drugo što ide javno, ne znam, poslije lupan prvog pozitivnog testa, plaćaš novčano i ideš na neka predavanja, ja ne znam da li... Odvikavanje od droge. Pa otprilike tako nešto. I to je obavezno u toku sezone i sve o svom trošku. A drugi put ako te uhvate onda i novčano, pa treći put ako te uhvate i suspendovan si i javno se govori da si uhvaćen. Da, prva baš dva puta ne priča se nikom, zna se, ali se ne priča. Da, ali je rigorozno, baš je rigorozno. Ne, ja sam ono bio frapiran kao, izvinite, ja sam malo naduo sinoć, pa ako možete, sad vam ja kažem, pa mi progledajte. Da.